Nacionalista. Koje ti svetlo to, ljubičasto? Ne mogu izgovoriti, dobro. A, televizor, ja mišljam da ću uzeti svetlo neka. Da te bano. Pravi narkon, vidi ga. Sad ću ja uzem, brat, stavim iza tamo i nastrijelam. Dobar dan. Alo, Već moraš. Da ga ambanujem. Ne to ti Bog, ona napio se, čita. vidi ga. Somersby. Od jabuke neki A smrdi. još, roka još. Roka još, Roka još, samo ti Nije rokaj. do života. Pusti ga, ajde, pusti Aj, ga. rokaj ga, rokaj. Dragane, thumbnail, Dragane. Thumbnail, pravi thumbnail. Još. Pravi ajde. thumbnail. Pa, To pravi je to, thumbnail, To je bakla. to sve snimljeno, aj vidimo se. To. Šalje ovo Ivani, brat. A, ovo šaljem. Šaljem u grupi ovo. Hoćemo na Excel. Hoću ja, brat, evo. Daj, ajde, daj meni malo. Kreten, bravi. Gdje ste pički? Gdje si Duvaj ga. pizdo? Ej, stiga, gdje me probaci gore? Dim, Dragane, ostalo Da, nešto. izbacite ovog bota. Ali je opasan kućarac. Smrdi mu iz usta šiša na to. Sipo bre kolu tu. Znam sipa Coca-Cola, gdje ga napiš. Kvašan. Somersby. Blueberry, piše Blueberry. Kakav kreten. Blueberry, brate. Slušaj, čekaj. A, idemo bre. Evo ti, Dragane, hoćeš ovo, evo ti. Čekaj se, evo, da se dovrši do kraja. Ajde, brate, evo. Ajmo, idemo, ajde. Brate, nema ništa na trijedi. What the fuck je ovo? Nešto Gdje stavim sad crkava. ovo? Daj mi, evo ti, da mi. I to lepo crkava. Pravo končarski. Razbio glavu. Ne razbio glavu, dam te administrator rodinu. Šta se smiješ bre? Ubija iz usta, evo. De. Crkava. Dragane, stani. Zinga. Dragane, Alo, Zinga. Dragane, zove tu bica, Zinga. Zinga. dođi vam. Ne čuš se ništa, crkavaš. Dođi vamo, približi se. Približi se, Dragane. Ne čuješ se, ali. Razbij tu flašu o glavu administratora. Najmanji problem, brate. Razbij Najmanji problem, brate. Te breći skupljamo dijelove njegove glave. A, Da mi, što ti piše na majici, ali. ne znam, bre. Kako ide raci? Nešto, motocross, aci. Motocross. Motocross. Čekaj, treše da izvučem. Alo, ovaj ga gricka. Gricka, kurac. Da ti Sad će je banove. Nemoj. Aj, nemoj da me Nemoj. banuješ. Ali gricka. O, šta gricka što ovo? Žmuri. Znaš onaj fazon da otvori gore Ne dupno, čujem. ono, znaš. Otvori dupno, ba. Ovaj brat se uništio, brate. Ali je lud. Uništio se, jebate. Lud si. Napio Moraš to se. next ne budi sisne. Gledaj kameru, brate, gledaj mi kameru što ide. Jako. Jebi, ja nemam kameru. Jebi ga, brate, tako kupiš Red Dragon. Pusti neku pesmu, daj pusti neku pesmu, jebote. Nemoj ja pošto pesmu. Čekaj, nemoj ti to. Dragane, aj sutra samo šišam. Moraš šišam. Alo, cirkus. Sutra sam u grobu. Aj, Ja idemo. sam, ja sam uvek. Ajde, idemo, ajmo. Dragane, znaš kako moćno ovaj... Svetla je ovo, svetla. Da se on upadnu. Aj, hoćemo lići. Isključio se odmah u tijem. Aj, idemo na splav više. Na Splavića? Da, ima splav na ribe. A, u kartlu. Idemo na ribe. Šta je ovo? Aj, ovo. Lik se Ne čuješ mrda. ništa, ja. Alo, lik se mrda. Što se mrda ovaj Ziga, evo. Ziga je dobro. Au, Opet je. Evo ga se mrda. peli. Evo ga peli pička. To na X. Ajmo na Evo. X. Na X, Dragane. A ne, Dragan popio. Lik ne zna gdje se nalazi. Gubio se grid. Kralj, evo. Lik ne zna gdje je. Šta da? Nešto genja, ne čuje se. Au, jebot.
Šta se smete, hoću ja da se smijem. Cinkava. Šta se smiješ? Šta šušu, So. čekaj. Gleo, brat, gleo. Viš ovo? Da. Mario mrtvi, gleo. Čekaj. Sad ću doći. Gledaš ovo? Ajde, čao. A, gleo. Dinar, brat. Evo Ja ga. ne znam. Jo, ko dinari se fuj. Gleo, brat. 1 dinar, gleo. Kako je moć. Gledaj što zeleno od kamere, brat. Au. Ode žingalo, pogledaš ovo. Duh neki ti. Pobegli. Hoćeš da rekao. Evo, Dragan ludi. Bo još alkohol. Malo je. A Ajde, idemo, šao. alo, idemo li? Čekaj, polako. Gledaj što, Kakav peder ovaj Dragan. Gleo, streamerski live. Ne izmišljam. Sad vidim. Neće fokusira. Alo. Fokus. Alo, nemoj da mi ladiš jaja. Bože, Dragan ludi. Kakav David. O, što se ne fokusira, bre? Neće fokusira. Evo ga, skinuo se. Ovako se stjeraš ovdje, gdje se okačiš ga ovdje. Na ovo ga okačiš. Vidi ga što si skinuo. Daj mi reći. Kakav David, nešto se tu gubi pije. A, dobra voda. Kakav kreten. Ajde, idemo. Damire, si dobro. Šta ti je to žinga? To je kosil? Šta je? A, to je kosil. To je kosil, mislim, gledam šta je to, jevot. A to malo, brat, gleo. Pusti Gleo zar za žinga, mene. brat. Ovo Evo. je sređu repiće, majko moja. Pusti zar za mene. Nemoj ja. Nemoj ja da održam, brat. Nemoj. Hajde odvež, haj. Hoće, a moram da ovo da ispletem. Nemoj da mi ne Ispletem smrti sus. ti mater. Viš ovo, brat. Kako mi je kosa? Zinga, Duša od imaš tvoje. jedna mana. Zinga, imaš jednu manu. Kada budeš imao devojku, imat ćeš veću kosu od nje. Brate, riješio Viš ti ti to, kidanje. brat. Ko? Zinga. I Damir kad bude imao Znaš ti devojku, kolika imat će me veću kosu. kosa? Male, Dragane, je moja duža? Jeste? Nije, brate. Šta sereš kada održam? Jeste, 3 puta. Ti reci če mi je kosa. Pa imate slične. A evo, još pošto lako. Slične je, brat. Kurči se s kosom jebote, ne verica. Jevi ga, brat. Kurči se sa bicepsom. Šta je ovo? Pusti, ko je puštao pesmu sad? Ja. Ne znam. Nemoj da Ko je puštao pesmu? Pusti zar za mene. Šest Suljaković. Usrećeš se, brate. Jordi, ali Bartolo, Jordi. Šta Jordi, bro? Izrekao Jordi. Boga mi. Jordi, majke mi, Jordi. Aj, djebe. Pobegao, ne vidi. Vidiš Jordi? Evo još Dosta jedan, je, ajmo. dosta je. Ajmo Dosta ti, cuk. majmune, dosta ti je. Alo, ima pogineš. Koliko je lik lud, vidi ga. Strče. A čao, Nećeš. jen koć. Sedi. Što mu je, bre?
Idem ja, narod. Ajde, zdravo. Ajde, čao. Ajde, Ćao. uživaj. Ajde. Slušaj, daj mene sad. Ajde. Joj, ti si moj brat, ja se materim, evo ti helper. Kome? Ovaj što pije. A ne meni, uf. A, smorio se Mirda, vidi ga. Lik se smorio. Ne gledam što Dragan radi, ne čuješ. Meni malo, hej, živote, varalice. Ja, Mirda, šta vrtiš? Da te vrti Marija. Alo, Žinga, Pedro. Žinga, kad ćeš napraviš streamer roll? Dajte, to moraš se napraviti. Šta ne znaš, be, Pedro? Napio se, ne znam gdje je. Pararao. Što si taka? A, idemo, alo. Idemo na splav. Ma ti ideš, pičku materno, već Idemo na pola splav na sata. ribe, bre. Idem na ribe. Pa ideš pola sata već. Pola sata traje. Pa prošlo je to onda. Joj, no te. A, opet crko. Evo ga peli. Jer za mene ne. Gledaj ga, Dragan. Dragane, kidaro, koji ti Šta se kurac? gubi, bre, on? Dragane, evo ću ti Ovo se mater nešto gubi tu. malo. Mamu ti jedan. Vidi ovo, bre. Dragane, koji ti kurac? Sačka da ga... Dragane, Dragane, ne čuješ se, debilu. Dragane, ne čuješ se. Dragane, ne čuješ se, debilče. A, digao mu se kurac. Digu mu se kurac, evo te koji pederčina ovaj Dragan. Kako ga me teče, a nešto tu igra pijandur. Dragane, smrti žuste, evo te dovde. Evo, Časti Malko. ovako, Ne bre. te kod da me počastiš, ustate. Ovo ne zna da je gleda. Ovo Ne si znam ovaj u privatne odaje. Dragan, peder. Ko je to teš? Neku crku. Beli. Znaš ti to.